Zna li neko za minutu, zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu, pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Došli u vaš omiljeni show Majke i Snajke. I stigo smo do kraja još jedne nedelje. Sutra ćemo u našem subotnjem specijalu saznati ko je ovonedeljni pobednik. Ostala je još jedna porodica da pokaže šta zna u kuhinji. Mislim da su njih dve jako nestrpljive, a i mi smo. Tako da, dragi moji, udobno se smestite jer vaš omiljeni šou upravo počinje! Već 5 dana se družimo sa ovim lepoticama. To su naše snajke. Ana, Nikolina, Adriana, Katarina, a za nas kuva Teodora. Dobar dan. Dobar dan. A tu su i naše majke. Sa nama večeras su... Maca. Dobro veče. Vera. Dobro veče. Zorica. Dobro veče. Aleksandra. A ovu nedelju svojim kuvanjem zatvara Vesna. Zdravo dame, jeste spremne vas dve? Spremne. Bravo. Zatvarate nedelju. Je li ima treme zbog toga? Nema. Nema? One se raduju. Malo pozitivna. Vidim da se raduju. E pa dobro, ako je tako da onda malo požurimo da vi pređete na kuvanje. Se slažete? Tako je. Hajde. Jedva čekamo. Bili smo gosti u domu porodice Čubrilo. Ja sam Vesna Čubrilo, inženjer organizacije nauka, radila sam u Geneksu. Sada sam u penziji. Moje ime je Teodora Čubrilo, imam 21 godinu, dolazim iz Beograda. Ja sam Nemanja Čubrilo, imam 23 godine iz Beograda. Nas dvoje smo se upoznali u mom borilačkom klubu, kickbox klubu. Ja sam tu došao da gledam druga na treningu, međutim on je sparingovao sa njom tom prilikom. I da kažem, ono, pitao sam drugara kako ti ova lepa što se sparinguje sa tobom. I on mi je rekao kao... Aj, kao pričat ću ti posle, i tako sam posle njoj prišao. I tako smo se upoznali, zapazio me što se kaže. Kod nje mi se najviše dopalo to što je iskrena, sportista je, što jako cenim, i nekako je onako simpatična je i baš je onako dobra osoba, što ja baš cenim onako jako kod devojaka. Nemanja me privukao zato što je za sve bio uvek direktan. Nikad nije imao problem da kaže sve iskreno, uvek je bio otvoren za sve teme i nekako davao je svoj maksimum za sve. Snajku sam upoznala kada je sin doveo u stan prvi put i odmah mi se dopala. Bila je onako vesela, iskreno mlada dete, vrlo je vaspitana, kulturna, obrazovana i iskrena, što je najvažnije. Moj sin to najviše traži, iskrenost. Pa majka me doslovno rečeno prihvatila kao svoje rođeno dete. Nekako sama pomisla na to, pošto ona jako voli da čita ruske romane, a ja sam poreklom iz Rusije, nekako je više i tu dala značaj i prihvatila me baš kao svoje dete. Što se tiče njene ruske kuhinje, jako sam zapanjen. Što se tiče toga, i najviše volim kad mi spremi taj njihov neki ruski specijalitet koji se zove borš. To vam je kao neka čorbica od povrća i nešto. I mogu vam reći da je to jako prijatno i lep ukus ima, baš je onako prelepo. Smatram da je to jedno od, da kažemo, najboljih kuvanih jela koje postoji u Rusiji i koje se najčešće jedi i servira sa pavlakom. I Nemanji se to jako dopalo. To je njegovo drugo omiljeno jelo pored bolonjeze.
Ja često spremam, kuvam i sve što ja spremim, on to jede. Nije neki zahtevan. Od Vesne sam naučila jako dobro da spremim pasulj i bolonjeze. I kolače, naravno, štrudle, da serviram lepo i slično. Vesna nas je prijavila, nekako više, kad mi je predložila da se prijavimo, više je rekla da idemo iz zabave, da vidimo kako je, jer smo videle da je šou jako specifičan, kulinarski šou, gde bi se jako dobro snašle. Pa očekujemo od emisije da će pre svega biti jako pozitivna atmosfera. Dobar provod i smatram da ćemo se snaći. Da se okušamo malo koliko smo brzi i vešti u nepoznatim okolnostima. Nadamo se pobedi, ali više smo tu radi zabave i neko kao takmičenje i druženje. Mislim da mogu da pobedim, pošto sam jako vešta i brza. Mislim da možemo da pobedimo, ali idemo više na sreću i na zabavu. Vesna, konačno ste došli i vi na red. Čekali ste čitavu nedelju i dočekali. Jedva sam dočekala. Jesmo spremni da plešemo, da kuvamo, u stvari, ali možemo da kuvamo i da plešemo? Možemo. Bravo. Možemo, mi smo već malo plesali. Jeste? Da, da. E, onda ćemo zajedno, vi ste obećali. Naravno. A ja sam vam rekla, ako naučite Rašu sa njegove dve leve noge da pleše, sve u životu možete da postignete. E, hvala, naučit ću ga, nadam se. Ja ću se praviti da ovo nisam čuo. I pitaću Teodoru kako je. Kako je Teodora ovde kod nas? Je ti lepo? Odlično, prijatno, veoma. Jeste? Da. Hoćeš ti da plešeš sa svekrvom? Ja bi više da pevam. Ti bi više da pevaš? Da. Mi ovde imamo cijeli šov, imamo i ples i pesmu. Apsolutno, pa kako bez toga? I ko će da bira jelo, pevačica ili plesačica? Pa ja bi prepustila majici. Aha. Da bira. Dakle, plesačica, izvolite. Vesna, imate 10 polja. Iza svakog polja se krije po jedno jelo. Na vama je da odaberete jedan broj i da vidimo šta ćete vi to kuvati, spremate. Koji broj želite? 7. 7. Iza broja 7 krije se potaž od šargarepe i pohovane tikvice sa caciki sosom. Uhu! Jao, potaž od šargarepe. Kako zvuči ovo, Vesna? Super, to često spremam. Jel spremate potaž? Često spremam potaže i povrće. Bravo. To obavezno, zdravo se hranimo. A sos, kako vam zvuči ovaj sos? Caciki? Sos je odličan. Ništa vam nije strano? Ništa mi nije strano, sem ove pohovane tikvice, to izbjegavamo pohovano. Pa dobro, ali zato što se zdravo hranite. Da. Ali inače znate da napravite. Kako da ne. Bravo. Šta kaže Snajka našo? Teodora, kako se tebi čini? Sasvim solidno. Sasvim solidno? Da. Si pravila nekad? Potaž jesam od drugog povrća, da. Bravo. Pa šta onda treba bude solidno? Treba kažeš odlično. Odlično onda. Potaš ti je poznat, caziki, tikvice, spremali. Sve ti je ovo poznato. Poznato. E, dobro. Mislim da nije toliko komplikovano, ali da je obimno da se odradi. Jer ima potaš sa strane, prži tikvice i pravi caziki sos istovremeno. Dosta sečenja. Dakle, vas dve rekla bih da ste zadovoljne. Apsolutno. Dobro. Ako je tako, vreme je da čujemo šta kaže Nemanja. Dobrodošao, Nemanja. Bolje došao. Da li si ti čuo šta su njih dve izvukle? Koliko sam ja čuo, bio je potaž od šargarepe sa tikvicama i caciki sos. Bravo. Kako tebi to zvuči? Zvuči veoma primamljivo. To ćeš pogoditi? Biće teško. Biće teško, a? Biće teško. Imaš tremu? Ne. Nećeš ti da spremaš? Malo, malo imaš. Možda. Dobro, ništa, ti odmori. Vidimo se kasnije na degustaciji. Vidimo se kasnije malo. Prijatno. Prijatno. A mi idemo na, zna se, nabavku, žurimo na nabavku. Sve sa spiska mora da se uzme. Međutim, imate pravo da uzmete još jednu namirnicu po vašem izboru. Ako ste spremne, vaših 2 minuta za nabavku kreće sad. Sad. Srećno. Srećno, dame. Otvarate vrata sa desne, tako, na ulevo, desno. Ulevo, ulevo, klizna. E, bravo.
Pa ću onda ja opet da ih otvorim. Tako. Rašo, odakle ti ideja za ovo jelo? Pa naravno, podsjetila me Grčka. Jao, volim grčku hranu, ali ove nedelje si baš napravio miks. Jesu. Svašta smo imali. Pa mora malo da bude šareno, da ne budemo više dosadni, paprikaš, pa ovo, pa ono. Pa dobro jesu, pravo si. Malo da bude drugačije, mogu ti reći, sviđa mi se zato što se naše takmičarke stvarno se trude. E sad. Da. Malo zna da bude nekad nešto slanije, ljuće, ali meni je bitno da se trude. Jedno čekam da vidim šta ćeš da smisliš sledeće nedelje. I ja. Jel već spremaš? Spremio. Da. Spremio. Spremio već. Dame, imate još minut. Njih dve ne žure. Ove nedelje su sve majke izašle mnogo, mnogo vremena ranije. Neke su tad nešto zaboravile, a neke, boga mi, nisu. Sivni luk. Zato porodica Čubrilo. A gde beli luk? I te kako... Mudro, polako, ali sigurno trguje. Još 30 sekundi, jesi sigurno sve uzela? Sve. Bravo. Krastavac. Taman sam ih nahvalila i oni izađu še prema. No, dobro. Ja se nadam da se to. To vidjet ćemo. Mirođija, kisela pavlaka. Gde je kisela pavlaka? Vesna, imate još 20 sekundi. Kisela pavlaka. Gde je moja ti? A gde ti mirođija? Šta je ovo? Šta radiš, Rašo? Ništa, ništa. Htela sam da je kritikujem. Kajde mi zašto si ranije, a nisi uzela. 3, 2, 1! Gotovo, Vesna, izađite iz kuhinje! Gotovo! Ja nisam našla. Šta niste našla? Ni brašno, ni jaja, ne znam gde stoje. Pa jaja u frižideru. Logično. A brašno nas to laži. Ajmo, Rašo! Ajmo, Seko! Šargarepa. Šargarepa. Jadno. Tu je. Tu je. Držimo. Bravo. Krompir. Krompir. Tu Bravo. Je. Bravo. Tikvice. Tu, tu su. Bravo. Crni luk. Tu je. Bravo. Beli luk. Nisam našao. 2 minuta manje vremena. Krastavac. Dobro. Tu je. Tu je. Mirođija. Tu je. Tu je. Kisela pavlaka. Tu je. Tu je. Brašno. Nisam stigla. 4 minuta manje vremena. Dobro. Jaja. I to nisam. 6 minuta manje. Tu su. I prezle. I to nisam. 8 minuta manje. Ja sam uzela ovo za čorbu da začinim sam. Dobro, imate pravo. I dalje imate 8 minuta manje vremena za kuvanje. Da li je to dovoljno, Vesna? 52 minuta. Šta mislite? Yes. Yes. Bravo. Teodora? Slažem se. Dobro. Slažeš se da vam je dovoljno 52 minuta? Da. I ja mislim da vam je to i više nego dovoljno. Dragi moje, izgubile ste 8 minuta. Ništa strašno. Zadovoljna sam jer sam uzela sve sastojke. Malo mi je krivo što majka nije stigla. Ali mislim da uzme sastojke, ali dobro, dešava se. Nisam sve stigla da pronađem, ali to mi je skratilo vreme. Majke, snajke, tišina i jedan aplauz, molim vas. To, podrška. Bravo, Teodora. Ako treba pomoć prijatelja, tu smo. Vihadzila na bere Katjuša. Vihadzila na bere Katjuša. Na visoki bereg na krivoj. Vihadzila na bere Katjuša. Na visoki bereg na krutoj. Uvek sam ovako elegantna i kula. A ja ću ovako, vidi, vidi. I mutim jaja ovako. A vidi mene. A vidi Rašu. Rašo, ti izgledaš kao da si izleteo ovaj... Pa to. Možemo da igramo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
3, 2, 1. Bravo! Evo, jesmo obećali. Jesmo, ispunili smo sve. Sve smo stigli, bravo. Čak je Raša dobio i svoj ples. Vaših 52 minuta za kuvanje kreće sad. Srećno! Hvala. Da vas vidimo sada. Pete ste bile ove nedelje. Teodora, je li to olakšavajuća ili otežavajuća okolnost? Meni lakše. Tebi je lakše? Da. Bro. Pa dobro, vidjela si u stvari gde snajke druge greše. Sad nećeš ti, je li tako? Valjda. Dobro. I odmah si uzela da grešiš. I odmah si pogrešila. Pa, nisi morala se mučiš sa tikvicom. Pričali smo to već jednom prilikom. Raša uporno priča već dve nedelje o tome da se tikvice nikada ne gule. E sad, jedino ako si alergična na te da minerale iz tikvice. Vitamine pobacali delimično sve. Delimično, zato i ljušti. Delimično, aha, dobro. E, ako je alergija u pitanju. Nije to delimično, ti si ljubavi ogulila to sve. Najka. Ti si delimično pogrešila. Ali nema veze. Pa nema veze. Zašto to toliko potenciram kad je tikvica u pitanju? Dobro. Obično domaćice u kući sve ljušte tikvice. Pa boga mi ne znam baš da sve ljušte. Pa uglavnom sam viđao i vidim kad odem tako negde, kad me pozovu, pošto ja najviše volim punjene tikvice. I onda tikvice oguljene skroz. I onda eto, samo želim da kažem da tikvica samo se dobro opere i nema potrebe da se ljušti. Što ne znači da će sad njena tikvica neće biti ukusna, ali... Nadaleko od toga. Ali što nam baci vitamine? Ali to je neko nepisano pravilo. Krastavac također. E, ali šta te briga, lepa si. Hvala, i vi ste. To možeš i da ljuštiš. Tebi je oprošteno. Izvini, Raša. I vi ste. Ja, možete da mi uključite ovo na slabo? Kako, ne mogu. Samo kažite šta treba da vam uključi. Ovu šerpicu, pa ću ulje da sipam. Dobro. Evo. Evo ga. Aho. A šta tu stavljate? Dobro. Pa luk da se malo prodinstava. Ja ću iskoristiti svoje pravo. Seko, jel ti se jedu tikvice, jel da? Da. Nećeš valjati. Mogu ja jedno ovo da sredim za tebe i mene? Jao, možeš za nas. Možeš. Jao, Raša pravi tikvice za mene. Vesna, šta vi prvo radite? Malo hoćete da izdinsate luk, jel tako? Da. Dobro. Zato što to da baš lepo. Jel gulite tikvice? Ne gulim. Bravo. Vesna hoće vitamine da nam da... Čak ni krastavac ne gulim koji nije gorak. Bravo. A... Jesi čuo, Rašo? Ne, koji šta? Je gorak? Vesna, čak ni krastavac ne guli, osim ako nije gorak. To je to. To je malo pre ono što sam teo da kažem. Da. Vitamini. Ja bih voljela da Vesna završi što pre, da mi malo plešemo. Nego šta ćemo nego da plešemo? Sad ću ja to da završim. Bravo, Vesna! Jao, kako ste slatki. Nego kažite mi nešto o vašem plesu. Koliko dugo plešete, gde idete, gde plešete? Pa, od mladosti plešem, to mi je hobi. Čak sam i časove davala u osnovnim školama, u vrtićima i tako. Inače sam trener plesa. Ali postoji neko mesto gde biste vi sad otišli da se isplešete za svoj duš? Pa, postoji, naravno, ali nemam za to mogućnosti da odem. Volela bi da odem. Gde? U Argentinu. U Argentinu, jao. Da. Jao, što bi ja volela da vas vidim tango da plešete u Argentinu. Šta još volite? Koji ples volite? Ali ima nešto najviše omiljeno? Najviše volim bečki valcer, engleski valcer. Bečki, engleski valcer. Foxtrot volim polke. To su moderni plesovi, ili tako? Da, da. Ča-ča, džajiv, tako to. Latino-moderni plesovi, ili tako? Da. Bravo. Raša se dao u kuvanje, pravi mi tikvice. Jao! Malo sam pomogao Snajki, isekao sam i tikvice, ona će s time da se bavi, a ja ću gde budem imao mesta za tebe i mene, eto, malo da se podsjetimo Grčke. Meni jednu celu. Tvoja leva ruka.
Kako vidi, kako si nanišanila sa 20 metara da je ovo veća. Zato što si je više uhvatio, više si uhvatio da ja manje vidim. Da? Nego Vesa, šta mislite koji bi ples mogao Raša da nauči? Znate da zna bečki i engleski valcer. Mislim da bi to najlakše mogao da nauči. Šta? Bečki valcer. Bečki valcer. A on to zna? E, on to zna. E, pa to je super. Mada ja sam pre sada za neki ludi letni ples. Jao, kako sam dobru foru videla kod Vesne. Pogledaj šta radiš sa šargarepom. A, sa žicom? Da. Pa da. Jao, jeste videle, mame? Ja to začesta. Sa žicom šargarepom. Bravo, odlična fora. Da. Samo poželi. Da. Da ostanu vitamini. Mi od majki naučimo svakakve trikove. Da. I od snajki, ali od majki ipak su iskusnije. Yes. Pošto Seka toliko hvali svoju plesačicu, ja ću moju pevačicu da hvalim. Teodora, pričaj mi o tvom pevanju. Pa, da kažemo, moj prvi solo nastup je bio u prvom razredu osnovne škole. Bravo. I nekako uvek sam imala ljubav prema pevanju. Završila sam nižu muzičku školu, svirala sam violinu i morala sam čak dva prijemna da polažem i da spremam jer nije bilo mesta u mojoj klasi. Aha. I odmah su me primili jer su rekli da sam apsolutni sluhista, da mi pristaje violina i to mi je nekako najlepši period života što se tiče pevanja. Bravo, i pa jel sviraš violinu? Sviram i dalje, da. Sviraš i dalje? Tako je. Jesi nastavila u srednju školu? Jesam. Učila muzičku, jesam, jesi? Da. A šta ti misliš? Evo sada, da ti nešto otpevaš, a naša Seka... Joj. Kao vrhunski profesionalac, može da te oceni ili da ti da savet. Jel može? Šta će njoj savet, ona zna sve. Ajde, ocenimo. Izvoli, šta će nam otpevaš? Pa sad mi u glavi poslednji let. Ajde. I meni isto uvek. Ajde, od 1 do 10 ćemo te oceniti. Majke, snajke, tišina. I jedan aplauz, molim vas. To, podrška. Bravo, Teodora. Ako treba pomoć prijatelja, tu smo. Šareni leptir u mog sivila, ne idu i nevini za krilima, šta ću i ja među živima, to što me ne voliš, zauvek je rušilo moj svet, sada letim poslednji svoj let. Što bi izuzetak bio ti, to što me ne voliš, to je tvoje pravo, tvoja sudbina. Ceo život pogrešne sam ljubila. To bi izuzetak bio ti. Što bi izuzetak bio ti. Pomješala sam deo. Nema veze. Nema veze. Bravo. Bravo, Teodora. Imaš. Od 1 do 10, 9. Hvala. 9 zato što si pogrešila tekst, inače bila bi desetka. Trema je prisutna. Nema veze. Baš lepo, a ti si malo više zabavnjak, jel' tako? Da. Hoćeš zabavnu neku? Šta voliš? Pa sve, u principu. Više rusku muziku, pošto sam ruskinja poreklom. Stvarno? Da. Jao! I hađila na berekat juša. I hađila na berekat juša. Na visoki berek na krivoj. I hađila na berekat juša. Na visoki berek na krutoj. I hađila na berekat juša. Na visoki berek na krutoj. I hađila, pjesna zavadila. Zasvjeta lisnosna grana, brata moga povela ljubila, brata moga pjesna zila, brata moga povela ljubila, brata moga pjesna bila. Bravo! E pa da znaš da ti ovo baš leži, yes. Bravo. Hvala. Yes. Bravo, baš lepo. Snajka je pevala odlično i baš je dobro što je ubacila to pevanje da opusti situaciju, da pokaže Seki kako peva. Bilo je lepo, mislim, ona i napravila je jedan show, jednu prijatnu atmosferu.
kad sam rekla da sam počela da pevam kao mala i sve to, malo sam bila skeptična po pitanju kako će reagovati na moje pevanje i malo mi se ruka tresla od treme i sve, ali u redu je. Sasvim je okej, jako je pozitivna, sve pohvale i za nju i za Rašu. Čekaj, ti si sad, ja sam razumela dobro, ti si Ruskinja poreklom. Poreklom, mešanac. Kako, ko je šta, govori? Tate je Rus, mama je Srpkinja. Jao, pa lepo. Otac svoj je došao u Srbiju, ovde živi? Mama je bila u Rusiji na studijama i tamo. A, ipak je mama to završila sve, bravo. I dovela ga u Srbiju? Da. Zamislite vi tu ljubav, odeš u Rusiju, zaljubiš ti i dovedeš Rusa. On je zbog nje naučio srpski čak. On je zbog nje naučio srpski, pa to je ljubav, bravo. E, pa mogli smo onda da pravimo pelmenji, borš. Mogli smo, borš. Soljanku. Jel ideš nekad u Rusiju? Da, na svakih 3 meseca. Aha. Od prilike. Bravo. E, odakle, iz kog grada? Znači, ali govoriš ruski baš dobro. Da, pa to mi je većinski maternji jezik. Bravo. Tako da... A jesi tamo rasla? Da, do 7. godine sam bila tamo i onda sam se preselila... Jo, Bože, što je to slatko. Koji grad? Koji grad? Moskva, oblast Solcevo. Bravo. Lepo. Jo, sviđa mi se, volim Rusiju. I ja. Tamo sam i otvarao neki restoran. Ja Rusiju obožao. Stvarno? No, da. Bravo. Znaš koja je Milina? Samo treba upoznati ljude. A tačno, evo, sad kad je gledam, ona bitni tačno je... Bitni su jako ljudi. Ona je Ruskinja, prava je Ruskinja u stvari. Jest, jest. Hvala. Jest. Bravo. Liči mi na Lenku sa one čokolade. Da! Jeste! Bravo, Rašo, jeste. Pa jeste. Vesna, hoćemo plesati, požurite. Žurim. Teodora je pevala još 35 minuta. Žurim, žurim. Ja bi da mi plešemo. 35! Još 35. Au, što kaže, brzo au, prolazi. Kaže, još 35. Au. Au, stići ću, valjda. Pa, daj da ja nešto, daj. Stići ću, nadam se. Evo, Raša me je zaposlio da mutim jaja. Što i nije tako loše. Pa nema šta da se meša, treba da probim. Ja ovako i kući. A drugi, ajde, ajde, muti. Ja ovako i kući. Ček, ček. Uvek sam ovako elegantna ja i kula. A ja ću ovako, vidi, vidi. I mutim jaja ovako. A vidi mene. A vidi Rašu. Rašu, ti izgledaš kod da si izleteo ovaj... Pa to. Vesna! Kako ide kod vas, Vesna? Hoćemo li ide, plesati ide. Danas? Ide, ide, plesat ćemo. Ide, ide, pa stane, a? Ma ne stajem uopšte, nego je sporo bilo ovo dok sam očistila. Ma jeste, da. Krivo ova tehnika. Ako imaš malo tremicu, pokušaj da izbaciš iz sebe, ide ti dobro. Nego, da li ste vas dve spremne za kviz? Još 32 minuta. Spremne. Ja ne zvuče da se skuva šargarepa. Molim? Ne znam da li će se šargarepa skuvati. Pa vidjet ćemo. Treba joj vremena. Hoć. Hoćemo na kviz? Može. Prvo ćemo sa Vesom, može? Može. Vesna, prvo pitanje za vas je koji je to kvalitet vaše snajke koji vaš sin najviše poštuje? Pa najviše poštuje to što je iskrena. I... Iskrenost? Da. Dobro, u redu. Drugo pitanje. Kuhinju koje zemlje vaš sin najviše voli? Italijansku. Najviše voli italijansku kuhinju i to posebno. Dobro, dobro, baš brzo odgovarate, bravo. I treće pitanje za vas. Koje je to jelo koje vaš sin više voli da mu spremi snajka nego vi? Pa uglavnom slično spremamo. Sad šta mu ona sprema, on najviše voli pastu. Pasta. To najviše voli, tako da... Znači da kažemo pasta? Tako da. Dobro. Rašo. Ajde. Izvoli. Teodora. Slušam. Koje jelo je put do srca tvog dragog? Pa, put do njegovog srca, bolonjeze. Bolonjeze? Da. Definitivno pasta. Definitivno. Dobro. Drugo pitanje. Koje je to mesto na koje Nemanja od uvek sanja da ode? Uf,
Francusku u Pariz, na koliko ja znam. Francuska, Pariz, da. Dobro. Ajde, Francuska. Francuska. I treće pitanje. Postoji kuhinja jedne zemlje koju tvoj dragi uopšte ne voli. Čija je to kuhinja? Kineska. Kineska? Da. Ne voli kinesku kuhinju? Ne, uopšte. Pa dobro. Kako nije, bre, ne voli tu kuhinju? Ja ne volim, nisam ljubitelj. Jo. Ne može da je gleda, a kamo li da je jede. Isto. Odgovorili smo na svih 6 pitanja. Znate da Nemanja mora da odgovori tačno, ali na 5 odgovora, ali pre toga mora pogoditi ko je šta spremao. Jer mogu da kažem da mislim da će ovde biti čupavo sa vremenom? Pa hoće 100%. Još 29 minuta, a ja mislim da smo mi već sada... U minusu. U minusu. Kako ide, Teodora? Pa, okej? Okej. Okej, dobro. Hoćeš tići ti to, jeli? Ja se nadam da hoću. Hoćeš, hoćeš. Potrudit ću se, u svakom slučaju. Potrudi se. Jel, mogu da ti kažem jednu foru? Recite. Pošto vidim da si već za saziki krastavac se renda, na sitno, pa se posoli, pa se odsedi. I onda. Ali, dobro, to će bude neka kombinacija tarator saziki. Da, između. E, to je to. Znači, neki naš miks. Pa, otprilike. Dobro, ja sam evo sebi... Ja se nadam da će ispasti dobro u svakom slučaju. Pa ja mislim da tu ne može mnogo da se pogreši. Takođe. Šta ti misliš? Takođe. Dobro. Sve stvar ukusa u svakom slučaju, kako ko više voli. Ima i toga. Koliko ste zajedno ti i Nemanja? Pardon, Nemanja i ti. 2 godine. 2 godine? Da. Je li išao u Rusiju sa tobom? Misli ga vodila? Još uvek ne. Još uvek ne. Dobro, ima vremena. Planira se. Ima vremena. Koliko ste živjela ti u Rusiji? 13 godina. Opa! Ja mislim ono kao mala, 4-5 godina. Znači, detinjstvo si provjela u Rusiji. Pa, otprilike. A sad imaš jedno 21, dve? Da. Da. Pogodio sam. Dve. 22. Rašo! Molim! Ajde, molim te, plin, ovo nešto slabo. Evo, tu je sekana. Ovde, ajmo da prebacimo. Stavimo ovo tu, a ovo tu. Ovo tu, može, ajde. Ajde vi. Evo, sad ću ja. Idemo, Veki. Idemo. Idemo. Mi čekamo ples. Gospodin, ćemo stići da otplešemo nešto. Naravno. Mi čekamo ples. Eto. Potrudit ćemo se. Sve da stignemo. Jeste zadovoljni kako vam ide? Jesam. To je najbitnije. Znate kako ja volim da kažem? Kad sam ja zadovoljan, kad nešto pripremim, kako mi je ispalo, verujte mi, ne bi sad da se izražavam, ali baš mi je briga da li će nekom se svidi ili ne. Ali uglavnom, ne uglavnom, u 100% slučajeva, kad je kuvar zadovoljan, gost je još zadovoljniji. Još 19 minuta. Nisam ništa, evo već koliko, 2 nedelje. Pa nisi ništa pravio, jo, Rašu, nakazit ćeš nas. Neću mnogo. Ušto miriši? Da. Sve. Sve. Sve, sve, slobno stisni. Bravo. Bravo. Joj, kako ovo Rašno izgleda, ljudi. Nije humano. Samo ne znam da li su slane, da li nisu, solio sam tikvicu. Mislim da već možeš da probaš. Dame, još 16 minuta. Super. Stignu, stignu. Samo da se šargarepa skuva, meni je to briga. E, bravo, dobro setio. Seti ovo što imam. Joj, što volim to. I ja. Molim što baš osetim tikvicu. Ne, zato sečem ovako, kad je tanko, možda posoliš. Aha. Kad je tanko, onda bude voda. Dame, još 15 minuta. Jel stižemo? Stižemo. Ja mislim da ne. Teško. Polako šta? Mora da brzo malo.
Mora da ubrzam, ali još. Opa. Gospođo, otvarate, znači, tanjire, servirate. Vidim ja da ćemo mi stići i da odigramo nešto. Hoćemo li, Vesna? Možemo. E, dobro. Ja mislim da je u redu kad krene 10. minut da otkucava, da mi nešto otplešemo. Šta mislite? Može, može. Može, može. Naravno. Šta Rusi jedu? Šta vole da jedu? Najviše borš, to je čorba od povrća i cvekle, tradicionalno rusko jelo. I junetina. I junetina, po ukusu, kako ko voli. Neko stavi junetinu, neko svinjsko meso, kako ko voli. Postoji posna verzija, naravno. Snajka, nemoj više da praviš da gubiš vreme, tebi treba 6 komada. Da, dosta ti. Ti imaš. Kreni da serviraš 9 minuta ti je do kraja. Evo, ja se slanjam, neću više, ja ću još jednu samo ovde da... Potaž nećeš stići, ali nema veze. Da. Evo, sklanjam ti se. Ja bi na tvoj mesto začinjavao potaž. Blender nam je odličan, tako da može da samelje, iako je neko povraće hrskavo. Opa! Vesna, ne servirate na 7 tanjira. 3 put smo do sad rekli. Na 6. Na 6. 7. raša. Dobro, ovo je za rašu. Ostavite za rašu. Ovo je 5. porodica, dakle, ove nedelje. 5. jelo koje ćemo probati. I sutra ćemo već znati ko je pobednik ove nedelje. Pratite naš subotni specijal i saznajte. Ušto to lepo izgleda. Nemojte zaboraviti da treba da ostavite i za rašu, da ne pravite prevelike, mislim da vam je to veliko. Ja navikla sve nešto veliko. Pa dobro, ovde po zaloga. Ovo sam preterala, nisam morala toliko puno, jel? I tu sam izgubila vremena. I ovo se... I Snajka servira. Sam još ovde malo. Potaž nam je malo zakazao, ali nema veze. Možemo i bez, šta? Potaž? Potaž sad trebam da blendujem. Pa znam, ali imate još 7 minuta do kraja. Imate 7 minuta. Zadatak je potaž od šargarepe. Sad ću. I pohovane tikvice sa saziki sosom. Sam da ovo izblendam, ne znam. Bravo, bravo. Samo ja da pogasim sve ovo. Kako ide, dobro? Ide, ide. Biće odlično. Bravo. Evo, Snajka kreće sa pripremom potaža. Treba mi malo tečnosti. Tačnije sa finiširanjem. Ne, malo i dobro ide. Pa što se? Ona je staložena dosta. Pa dobro, i on je pomogne dosta. Da, da, dobro je ide. Još 4 minuta, ja nisam smeo da zamolim gospođu za ples, da ne bi bilo, ali nema vez, bitno je da sam ja ostao bez plesa, Vesna, je li to moguće? A bit će na kraju, pa nema, evo ga kraj, gotovo. A što ti ne možeš na kraju? Ko? Pa ne može. Nema još 3,5 minuta. Pa kad se sve završi. Pa treba da odjavimo emisiju. Kad se završi. Ajde, kad se završi. Evo ima, ovo je gotovo. Bravo. Servirajte. Hoćete u te male bele, Vesna? Moram malo da zabiberim. Dobro. Biberče. Da. Teodora, kako tebi ide? Još 3 minuta. Nema, super. Pa ide, ali nema malih tanjira, treba što nemaš? Da serviram čorbu. Ja sad ove činice pakujem. Viš kako nemaš? Možete, super. Nema malih, što da ne? 1, 2, 3, 4, 5. Pa ne mogu sad da te teram da pereš, ali sad ću ti donesem, bit će malo šareno. Ajde, uzet ću od majke tamo, ali nema veze. Bravo, Veki, bravo, bravo. Kako si sama odradila, dobro je, odlično. Bravo, jao, što je ovo lepo. Evo, sve smo pogasili. Još 2 minuta. Potrudite se, kuhinja, da bude čista. Potrudit ćemo se. Boga mi, vi stigoste sve. Naravno.
Još minut i 20 sekundi. Jesi servirala jelo? Da. Bravo, pa to je najbitnije. Snajka, a nije baš kuhinja čista. Nemoj sad da mi... Malo, još malo. Još 30 sekundi, malo još mani, tiganj skloni. Nogom stani, maramicom mani. Aha. A ovaj haos što si ti Rašo napravio, to ona da čisti. Pa nego ko? Ko je to rekao? Ti. Pa ko će, neću ja valjda. Nama nemoj. Ne, nego će ona. Još 15 sekundi. Možemo da igramo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Evo, jesmo obećali. Jesmo, ispunili smo sve. Hvala. Sve smo stigli, bravo. Čak je Raša dobio i svoj ples. Raša je jedan vrhunski umetnik u svakom pogledu i to se vidi i ko ima oči da vidi i ko ima te malo umetničke duše da gleda takvim očima tako nešto. Oduševila sam se stvarno sa ženom, ona je totalno opuštena. Ona je tremu imala sa kuvanjem, a sa performansom ne. Vreme za degustaciju! Bravo! Potaš probati. Pa biljuškom. Se kladimo da može? Može. Pa potaži, jeste gus. Nikolina? Tikvice su bile fantastične, sos je bio super, potaž mi se nije svidio uopšte. Dobro. Ne znam. Zato što je zdravo. Pa, očigledno se ne hranim zdravo, valjda. Da. Nija. Veki. Sve je u stilu, sa ukusom, ništa preterano, sve je umereno, baš kao što treba. Odlično. Ja, divno. Aha. Ček, ček, ček. Ne, on zna, on mora da proveri svoj ukus. On... Mora da proveri ukus. Dobro. Studiozno se to proverava. I šta kažeš, Nemanja, koje po tebi jelo je bolje? Levo ili desno? Definitivno ovo desno. Desno, ko je pravio? Ko je pravio to jelo? Šta misliš? Mislim da je ovo majka pravila. Majka? Majka. Prijatno, Rašo, prijatno, majke. Prijatno, Seko. Prijatno. Prijatno. E, samo da pitam, sa čim ćemo potaži probati? Po biljuškom. Se kladimo da može? Može. Pa potaži, jeste gus. Lepo. Desna hvala. Hvala. Da vidimo šta je naša Teodora Dzevuška spremila. Prijatno, Snajke. Evo, ovdje imamo kašiku. Evo, ovdje imamo i kašiku, za razliku od tamo gde nismo imali kašiku. Tvoja svekra nam je dala viljuškom da idemo potaž. Dobro. Ovo mi još uvek. Kaže, za vikend... Da. Zajma na mala. Da. Dobro. Sve smo probali i vreme je da čujemo šta kažu naše majke i Snajke. Snajke, kako je Teodora kuvala? Ana, izvoli. Ja sam iskreno prezadovoljna. Sviđaju mi se tikvice jer su reš onako. Zapamtili smo da voliš reš. Pa je. Da. I onako dovoljno slane sve. Caziki je isto u pravoj meri i potaž je malo neslan, ali je baš kao što se priprema za dijetu. Takav i treba da bude. Zdrav.
tako. Jeste, a ko hoće da stavi malo sirćeta, ulja ili soli, to je stvar izbora, tako da je ovo baš prava dijeta za hipertenziju. Ovo ti je kompliment. S obzirom da se bavim kickboksom, zato ne stavljam fokusom. To je nama dijeta u bolnici. Super, ako tako kaže nutricionista, pravo. To je to. Nikolina? Tikvice su bile fantastične, sos je bio super, potaž mi se nije svidio uopšte. Dobro. Zato što je zdravo. Pa, očigledno se ne hranim zdravo, valjda. Nija. Andrijana? Potaž bio je malo neslan, ali je dobar. Ukus mi se svidio, samo da je malo začinjeniji. Dobro. A tikvice i ovo tzatziki je... Super. Sve hvala. Super. Dobro, Katarina? Tikvice su super, da, male su reš, ja sam malo probala onu tvoju, pa mi se njena više sviđa, iskreno. Dobro. Da, potaž je neslan i malo da je gušći, a tzatziki je top. Pa dobro, Katarini se više dopada kako Teodora sprema. Ima veze. Ali moraš da shvatiš da se meni više ipak tvoj dopada. Pa to sam samo čekao da čujem. Pa ti si to i hteo da čuješ. Pa to sam hteo da čujem. Hvala, devojke. Teodora, šta kažeš ti na ovo? Pa zadovoljna sam komentarima, s obzirom da znam da sam stavila manje soli, jer nekako... Spasiba, pažalosta. Spasiba, pažalosta. Bravo. Mislim, ja generalno uvek smanjujem količinu soli i upotrebu soli, jer treniram. I iz tog razloga više volim da se oseti povrće nego baš da se oseti povrće nego da se oseti uopšte da je posoljeno ili začinjeno. Izbegavam. Pa da čujemo naše majke. Maco mi jaučite. Ovako, jelo je lepo osmišljeno, ima svojih finesa, blago jelo, fin potaž. I malo možda mi rođe više u tzatziki, ali je granica. Dopada vam se? Lepo, sve je smišljeno i dopada mi se. Hvala. Vera? Ja ću reći samo jednu reč. Savršeno. Bravo, hvala. Hvala. Zorice? Veki. Sve je u stilu, sa ukusom, ništa pretjerano, sve je umereno, baš kao što treba. Odlično. Jao, divno. I Aleksandra? Sad će ono dobiti. Meni se sviđa jelo. Potaž mi je baš ukusan. Složit ću se s Macom, možda samo malo više mi rođe. Ali meni to ne smeta jer je volim i sviđa mi se. Ma, htjela bi gospođa stavio još mi rođe, nego nije bilo više ni na pijaci, ni na šoj. Nigde nije bilo. Ako treba, još mi rođe. Sve je uzela. Sve. Vesna, šta kažete? Da ne propadne mi rođe, a... Vi ste htjeli iskoristiti to. Ali vidite da je bilo malo. Trebalo je još. Trebalo je još. Meni je... Dakle, Vesna je zadovoljna komentarima. Uspela je da napravi jelo dobro i pikantno i da bude sočno i da nije previše ni jako, niti da nešto smeta. Tako da u suštini nije loše bilo uopšte. Vreme je sada da vidimo kako će se snaći Nemanja. Nemanja, jesi tu? Pravila znaš. Probat ćeš jedno i drugo jelo, izvoli, degustiraj. Prvo ćeš nam reći koje jelo po tebi je bolje, a onda i šta misliš koja od njih dve je pravila to jelo. Nemanja izgleda kao da smo ga natrali da bude ovdje. Nismo. Aha. Ček. Ne, on zna, on mora da proveri svoj ukus. On... Mora da proveri ukus. Dobro. Studiozno se to proverava. Baš si se udubio. Dobro. Nemanja je probao levo jelo. E sad. Može, dovoljno mu je. Dovoljno. Aha. Evo ja ti približi malo. Nemanja upravo isprobao i drugo jelo. Da. On to je sporo. Nemanja, ti uvijek tako sporo jedeš? Samo ja bi do sad omela pola prasteta. Samo kad degustira jedu sporo. Šta je ovo, Nemanja? Se trudi da se fokusira. Bravo, konačno je Nemanja isprobao oba jela. I šta kažeš, Nemanja, koje po tebi jelo je bolje? Levo ili desno? Definitivno ovo desno. Desno, ko je pravio? Ko je pravio to jelo, šta misliš?
Mislim da je ovo majka pravila. Majka. Majka. Nemanja, pogodio si! Bravo, Nemanja! Na korak si od dnevne nagrade. Za tebe imamo još kviz. Znaš za to? Par pitanja. Svaka od njih je odgovorila na po tri pitanja. Ukoliko ti pogodiš pet, osvete dnevnu nagradu. Pitali smo tvoju mamu prvo pitanje. Koji kvalitet najviše ceniš kod svoje drage ruskinje lepotice? Najviše cenim to da je iskrena, dobra... Tačno! Tačno! Bravo! Kuhinju koje zemlje ti najviše voliš? Šta misliš? Šta je rekla tvoja majka? Koju kuhinju najviše voliš? Da me jako dobro poznaje, verujem da je rekao Italija. Tako je! Bravo! I treće pitanje. Pitali smo tvoju majku. Šta najviše voliš da ti tvoja draga spremi? Šta je ona rekla? Mislim da vam je rekla da nemam eventualno neki izbor, šta god da spremi, ja sam zadovoljan uglavnom. Nisi u pravu. Nisi u pravu. Dala nam je konkretno jelo. A dobro. Idemo dalje. Još tri tačna odgovora. Osvojit ćeš nagradu. Slušaj me sad. Pitali smo tvoju dragu. Koje jelo je put do tvog srca? Definitivno špageti bolognese. Bravo. Dobro, tačan odgovor. Drugo pitanje. Pitali smo tvoju dragu. Na koje mesto si od uvek sanjao da odeš? Rekao sam im, Boga mi, mnogo mesta, ali mislim da vam je možda rekla, ajde, da se ne varam, možda Francuska, Paris. Bravo, tako dečko. Tako je, bravo. Ovo ti je presudno. I treće, ali pogodit ćeš sigurno. Postoji kuhinja jedne zemlje koju ti nikako ne voliš. Šta misliš, šta je rekla tvoja draga? Koja je to kuhinja? Definitivno kineska. Uj, ma da, to je to. Bravo, svaka ti čast. Bravo. Dnevna nagrada je tvoja. Izvoli. Bravo, bili ste divni. Hvala. Hvala vam puno. Uživali smo sa vama. I mi sa vama. Hvala. Moja ocena za večeras je 10, zato što je sve bilo savršeno. Moja ocena je konačna sedmica, jer je imala malo nekih tih poteškoća i što je zaboravila namirnice. Obzirom da sam već dala komentar, da mi se dopalo kako je skuvala majka, koleginica, znači dala sam i takvu ocenu. A to je ocena 10. Zbog toga što je višak te mirođije i to mi je malo povuklo ukus svega, ja dajem 9. Moja ocena za večeras je, sedmica! Zato što, pa smatram da je otprilike svako jelo koje sam probala u takmičarki bila sedmica. Mislim da ne bi bilo fair da ja njoj dam višu ocenu kada nije bilo za višu ocenu, iskreno. Ja bih Teodoru ocenila 9, zato što mi se najviše sviđa njela jelo od svih. Moja ocena je 9. S obzirom na gustinu potaža i na samo zbog te jedne tikvice, inače bih dala 9, ali zbog toga dajem 8. Ovu nedelju zatvorili smo sa porodicom Čubrilo. Gledajte naš subotni specijal i saznajte ko je ovo nedeljni pobednik. Prijatno! Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu, imaš to